U izrazu jeboti ja pas mater, što sam ja? Pod A pas, pod B mater, pod C otac i pod D tati jebo. Samo malo. U izrazu jeboti ja pas mater, što sam ja? Pa otac bih odmah eliminirao. Ili možda ne bi. Jeboti ja pas mater, da ti jebo. Što sam ja? Pa, ja bih rekao da sam ja... Joker pola-pola. Pa, ne znam. Uglavnom, htio bih... ne znam. Da se malo skoncentriram. Pas mater. Dvoumim se među pas i mater. Jeboti ja mater. Ako je jeboti ja mater, onda sam ja mater, ne? Ili nisam? Ne znam, možda bi trebao nazvat mamu. Ili ne? Jeboti ja pas mater. Da ti jebo. Dobro. Ništa, nazvat ćemo Joker. Vidi moj studio. Snimaš? Pa samo da probam to, samo da imam večeras čisto da vidim kako će ta Kija raditi. Ajde u pizdu materinu.